javim se, ne znam, najde tog vatrlara. Kad bi ja naproći, što bi sad jedan? Ne, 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 Topogadac u februaru. Ovo je Žegi, je ovaj super malo za rashlađenje. Odličan, ekstra. Vi ste siguran sam otvorili sezonu kupanja ove godine na Gracu? Ne znam. Za sebe jesam, ovo mi je prvi put ove godine. Tako da, ovaj, koji god bude lep dan, doći da se okupam. Ja ne znam, šta da vam kažem, Jel malo srce... Voda je super. A? Super. Dok se tako vidio si, odmah sam uletio bez... Bez ono zagrevanja, da malo... Bez zagrevanja, malo. Ovaj... Verujem u Gradac. Razumeš? Tako da... A ovaj, evo, ono što mene, što ja hoću da kažem, to je da ste vi naš sugrađanin, ali godinama živite u Holandiji. Da, i iz... da. Otišli ste posle osnovne škole da, u Holandiji, tako. Da. Od skora ste ponovo u Valjevu i da. Gradac vam je ostao kao... Najlepše sećanje ostao i uvek će biti. Ništa lepše u Valjevu nema od Graca. Od detinjstva do sada ništa lepše. I uvek će mi ostati Gradac. Najlepši u Valjevu. Preto je bila i moja ćerka, nije izlazila po čitav dan iz Graca. Ona u Holandiji živi, naravno. U Holandiji živi, ali Gradac voli najviše i to je najlepše u Valjevu, Gradac. Svaka čast. Hvala. Hvala.